Na slovo O. Hajde da nabrojimo što više reči u kojima se glas O čuje na početku reči. Pridruži nam se, ponovi svaku reč. Oko, Olja, osam, olivera, olovka, odeća, obuća, olimpijada, otmen, orah, orao, odžak, Olga, okean, Obrenovac, ostrvo, ostava, obrok, Opovo, orman, orada, oslić, 18. Nastavite igru sa detetom nabrajajući reči koje se završavaju ovim glasom. Nabrojite 3 do 5 reči. Zaprati kanal, čitaj za 5.